I kad tebe nema, teško ti. Ti si meni sve, ti mi daješ sve. I kad tebe nema, teško ti. A te kad pitaj, ne misliš da oni dani svi. Sad sam za očima, plače nisi moja jedna. Kako vam mislila da se vlada sada? Malo se ovako popravila koje kilo dobila, haljina se promenila, ali vreme čini svoje. Ja vam kažem, zbog toga uopšte ne zavidim ovim mlađim muškarcima. Pre svega, zato što su mladi. Kako bi mogu da zavidim nekome koji je mladi, iako sam ja mlad. U stvari možda to ne izgleda tako, ali iznutra sam sigurno. Tako da, razmišljam o tome kako bi to izgledalo možda pre nekih 50-60 godina. Priđe momak devojci, dugo je posmatran na nekoj igranci i onda sledi jedan mikroskop. Sledi malo kokice, nema više ni kokice baš toliko. Pa onda Polenka, Frank Sinatra, muzika, malo drugačija. Sve izgledalo drugačije. Danas to izgleda, recimo, ovako. Slušam baš